Django je jedan veliki car. Django i ja smo se upoznali, izdružili ima već više od mjesec dana. On je bio ispred moje zgrade i zatekao sam ga sa prerezanim vratom. Nisam prvo znao šta se desilo, posle sam shvatio kad sam malo proučio ranu da je bilo od lanca. U roku od nekoliko nedelja njemu se to skroz saniralo, srasto je, dobio antibiotike, sad je sterilisan, vakcinisan, očišćen kompletno, miriše ko cvet i on je sad najpoznatiji pas, verovatno, u gradu i u zemlji. Trebamo neki cool ljudi. Bilo bi idealno kad bi mogao da bude negde u stanu, nikako na lancu, zato što je mnogo velika maza. Ja imam udomljena 2 psa već, bila je slična situacija, nisu bili preklani, ali su bili imali su ozbiljnu bolest kada sam ih pronašao i jedva su isto preživeli. Na periferiji na Petlovom brdu ima puno pasa koji su tako ostavljeni, izbočeni i onda prva stvar je da ih nahraniš, da im daš neku hranu, vodu i kao eto ako imaš mogućnost da im nešto napraviš. Super je stvar što su oni zahvalni, oni će bilo gde da legnu, može da bude i stara veš mašina, stari frižider, bukvalno bilo šta što može da se adaptira da podsjeća na kućicu.